Bilo je vrlo lepo i bilo je mnogo raznih drugara koje sam nove upoznao. Zadaci nisu bili baš preteški i ponosan sam što je naša škola osvojila drugo mesto na takmičenju. Pa vredno radimo i učimo, rešavamo zadatke i sećamo se što više tipova zadataka i tako posle možemo da rešimo ostale zadatke na takmičenju. Kako je to na samom takmičenju, kada ste vremenom ograničeni, kada prvi put vidite zadatke, kako to sve ide? Pa prvo čitamo zadatke da vidimo koji je najteži, koji je najlakši i onda rešavamo one najlakše. I osjećaj je veoma lep i ovo je moje prvo iskustvo i veoma mi se dopalo.